U ulici Strahinjića Bana 64 do 66 nalazi se jedan od najpoznatijih beogradskih kafe-restorana, poslastičarnica, sve u jednom, Principesa. Principesa postoji već 2,5 godine, a sam pogled na ovu vitrinu dovoljno govori o tome šta sve u svojoj ponudi ima Principesa. No, mi smo ipak zamolili osobu koja je zadužena za kompletnu proizvodnju Principese, Zoranu Ugrinović, da nam nešto više kaže o tome šta sve nudi Principesa. Dobar dan. Dobar dan, Zoran. Pa je ovako, da vam, što se tiče naše poslastičarnice, restorana, što se tiče poslastičarnice, da kažemo prvo da imamo slatki program. Naš slatki program su kolači, da imamo i zdrave kolače i imamo naravno sladoled. Sad, ono što ja hoću da vam kažem vezano za naše kolače, da imamo preko 20 i nešto vrsti kolača. Naravno imamo i posne kolače, imamo i zdrav program, vidjet ćete posle naš zdrav program i imamo sladolede, takođe preko 20 i nešto vrsti gde imamo takođe i posne sladolede. Zorana, šta je to što biste izdvojili što se kolača tiče ili šta je to što eventualno gosti najviše naručuju? Pa znate šta, to sve zavisi od ljudi koji dođu, ali uglavnom ono što ide najviše to su naši neki vodeći kolači gde kažemo da je to uglavnom Ferrara, Principesa, Mademoiselle, cheesecake, tiramisu i naravno naš sladoled. Što se tiče sladoleda, tu stvarno ne mogu ništa da izdvojim, to sve ide, bukvalno sve ide. Sve vrste sladoleda? Da, sve vrste sladoleda. Sve zavisi, neko voli voćne, a neko voli čokoladne. Tako da za svakoga imamo po nešto. A sada u vreme uskršnjeg posta, šta je to što možete ponuditi? Pa što se tiče uskršnjeg posta, to uglavnom imamo posne kolače, tu bi izdvojila melu, to je kolač sa jabukom, izdvojila bi švarcval, to uglavnom svi znaju šta je, a naravno imamo i posni sladoled. Tako da, ko želi da dođe da malo oseti hladan ukus u svojim ustima, može slobodno da proba naš posni sladoled. I posni sladoled imate? Da. Pa svaka čast. A kažite mi, ono po čemu se Principesa razlikuje od svih ostalih poslastičarnica u gradu je? Pa znate šta, ja bi tu uglavnom stavila akcenat na kvalitet. Što se tiče kvalitet prvo pravljenja, a drugo robe koje uzimamo. Naravno, od svih naših domaćih proizvođača uzimamo sve najbolje, međutim, takođe bih rekla da mi sve naše, uglavnom kolače koje se prave od čokolade, uglavnom se prave od belgijske čokolade, koja svi dobro znamo da je belgijska najbolja čokolada. Jeste, ali ono što je meni sada skrenulo pažnju jeste taj zdrav program. Ja ću vas zamoliti ako postoji mogućnost da mi to probamo. Može, naravno, što da ne, uvek. Mi se sada nalazimo u prelepom ambijentu kafe poslastičarnice Principesa. Ovo svakako jeste mesto gde uživaju sva čula. Divna atmosfera, prelep ambijent i ispred nas nešto novo u vašoj ponudi, a ja sam htela da pitam. Zoko, šta je ovo što si ti meni sada dala? Znam da je posno, samo mi objasni o čemu se radi. To je zdrav puding od jagode. 90% voća, to jest jagode i žuti šećer. Zdravo? Zdravo, potpuno zdravo. A ovo što ti jedeš? Pa ja sad jedem proteinski krem od bele čokolade i maline. Osim ovog što ćemo mi sada probati, šta je to što još vi imate u ponudi, a tiče se zdravog programa? Što se tiče zdravog programa, imamo i wellness keksiće, koji su divni, stvarno trebaju da dođu ljudi da probaju. Naravno, imamo i čoko krem, to je sa crnom čokoladom. Imamo i šumsko voće, što se tiče pudinga. Imamo i divan kolač od maka, koji smo nazvali opijum. Ali bi ja izdvojila da ćemo u ponudi imati i sutlijaš, zdrav sutlijaš.
Tako da svako ko želi da dođe da proba nešto od zdravog programa ima i posno, što se tiče pudinga, što se tiče šumskog voća, što se tiče jagode, naravno u ponudi ćemo imati još dosta toga, sve zavisi od voća, a imaćemo i naš krem dalje sa čokoladom belom ili sa crnom čokoladom. Ono što svakako jeste u vašoj ponudi, to su kolači. Ja bih tebe sad htela da pitam šta je to sve od kolača, pošto smo u vitrini videli toliko toga. Pa znate šta, ja ne znam šta da izdvojim što najbolje ide. Kod nas u principu svi kolači idu. Ono što bi ja izdvojila, da pored čokoladnih i voćnih kolača imamo i rav kolače, to je sirove kolače bez glutena. Tako da svako ko želi da proba, za svakoga ima po nešto. Od čokoladnih bi najviše izdvojila, da kažemo, Principesu, koja je naravno nazvana po našoj poslastičarnici, a opet od voćnih, jedna od vodećih je cheesecake, a imamo i orange cake. Tako da za svakoga imamo po nešto. To smo imali prilike da vidimo, a šta je sa tortama? Ima li toga? Naravno da imamo i torte. Imamo male tortice, to jest mini tortice, imamo srednje torte, imamo naravno naše klasične torte, a imamo i mix tortu. Šta je mix torta? Mix torta je sastavljena od više torti. Naravno, mogu ljudi da dođu i da izaberu od čega će da im se napravi mix torta. Znači ja dođem i kažem želim to i vi to po moje želje napravite. Tako je, napravimo tortu koju vi želite. Da. Sjajno. Pa ovo je zaista veliki izbor što se tiče kompletnog slatkog programa. Kad smo pričali, malo pre pomenuli smo sladolede. Da. A sladolede znamo da uglavnom vole svi. Šta je to od sladoleda, šta možemo pojesti u Principesi? Od sladoleda, pa znate šta, imamo preko 20 i nešto vrsti sladoleda. Ono što bi ja izdvojila, to je da imamo i posne sladolede. Posni sladoledi da imamo kivi, da imamo borovnicu, pomoranđu, limunčelo, da imamo jagodu, šumsko voće, znači naravno imamo i crnu čokoladu, to je tamnu čokoladu koja je takođe posna. Od ovih ostalih sladoleda, koji nisu posni, imamo dosta vrsti, baš dosta vrsti, od Ferrare, bajadere, čokolade, vanile, čokoplazme, svašta ima. Znači svako ko dođe, za svakoga ima po nešto. To je ono po čemu se i mi izdvajamo uglavnom. Ukoliko žele kolače bez glutena, imamo. Ukoliko žele kolače zdrav program, imamo i to. Ukoliko žele sladoled, imamo i to, naravno, dalje posni ili nije postan. Imamo tortice, imamo male tortice, imamo srednje tortice, imamo velike tortice, imamo miks, imamo wellness kolačiće, imamo, svašta imamo. To znači da ne možemo da poželimo nešto, a da ne nađemo u Principesi. Jeste, takođe naš moto je šta vi zamislite, mi ostvarimo i mi se toga držimo. Sve na želju i na zahtev potrošača. Tako je, da. A ako smo mi van Principese, a na teritoriji Beograda, kako možemo da dobijemo ono što poželimo od vas? Možete samo da nas okrenete i sve što poželite stiže do vas. Na našu adresu, na teritoriji Beograda ili? Radimo i na teritoriji Beograda, ali radimo i van Beograda, to je Srbija. To je sa klijentima? Da. Sve. Znači, da li žele sladoled, da li žele kolače, da li žele nešto iz našeg slanog programa, sve može. Jesmo li nešto propustili da kažemo? Pretpostavljam da jesmo, obzirom da je ponuda ogromna. Da, verovatno da, ali najbolje bi bilo ljudi da dođu da probaju, da dođu kod nas u naš prelep ambijent, da pogledaju šta mi nudimo, šta sve imamo i naravno da probaju. Pa onda da pozovemo sve da dođu u Principesu, da uživaju kao što mi uživamo sada u predivnom ambijentu, u prelepoj atmosferi, a ja zaista jedva čekam da probam ovo što stoji ispred mene, odnosno, kako smo rekli, puding od? To je jagoda, zdrav puding od jagode. Zdrav puding od jagode. Još jednom, od mene iz Zoke, veliki pozdrav iz Principese, očekujemo vas ovde.